Raste li ponovo broj pacijenata koji su pozitivni na COVID-19 i kakve su njegove karakteristike, ovog jutra razgovaramo sa doktorom Predragom Pavlovićem, direktorom Zavoda za javno zdravlje Kruševac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Jedno vreme stalno smo odgovarali na ovo pitanje da li raste broj zaraženih COVID-om. Sada nešto manje govorimo o tome, ali moramo da budemo svesni da virus nije nestao iz našeg okruženja, je li tako? Jeste. Uglavnom su građani zaboravili na ovaj virus, više to niko me više ne pita ranije, stalno me pitaju gde god krenem, kakva je situacija. Znači, više niko ne razmišlja o tome, međutim, korona je i dalje prisutna. Naravno, u mnogo manjem broju nego to što je nekada ranije bilo. Mi pamtimo, koji se time bavimo, recimo, prošlu godinu, januar, mesec, da smo samo u jednoj nedelji imali na nivou okruga preko 3300 registrovano obolelih. Znači, realna situacija je veća. Sada, zadnja dva meseca, mi beležimo jednocifrene brojeve, broje obolelih na nedeljnom nivou. Znači, proseku 7, što znači da praktično mi otkrivamo dnevno u celom okrugu jednog obolelog. Koliko je to sad mali broj u odnosu na one hiljade koje su nekada bile. Međutim, mi nemamo ni jednu nedelju sa nula broja obolelih. Znači, korona je stalno tu prisutna, jednostavno, i bit će sigurno još dugo prisutna, još dugo godina. Međutim, šta možemo da kažemo, da je prethodna nedelja, u prethodnoj nedelji smo zabeležili blagi porast. Imamo preko 30 obolelih, a pre toga smo imali uvek manje od 10. Tako da, znači, nešto se dešava, nešto se kreće. Mi smo malo to i očekivali, jer ljudi kad se vrate sa godišnjih odmora, uglavnom je to iz drugih zemalja, gde isto dolaze turisti iz nekih trećih zemalja i tu se razmenjuju virusi i uvek smo imali taj neki blagi skok posle godišnjih odmora. Međutim, sad imamo i pojavu jednog nove podvarijante omikron virusa koja je registrovana u više od 50 zemalja. Ono što možda primetite u raznim novinama, časopisima, naravno to su oni časopisi nižeg kvaliteta, piše novi virus Hara, mađarskom ili tako nešto, međutim, taj naslov vas privuče da pročitate, međutim, unutra kada nastavite da čitate taj tekst, vidite da tu nema ničeg nešto ozbiljnog. Jeste da se pojavilo nova podvarijanta, međutim, to se dešava bukvalno neprekidno. Ovaj virus je RNK virus i on je sklon tim promjenama, isto kao HIV, kao što je grip, kao što je hepatitis C. Uopšte, ta grupa virusa ima sposobnost da stalno mutira i zato mi teško sa njima izlazimo na kraj. I verovatno ćemo i sa koronom veoma dugo da živimo kao i sa gripom i to je, da kažem, normalno. Povećan broj obolelih se sada beleži i u ovim zemljama, najviše u Sjedinjenim Američkim Državama, u Kini, Koreji, Japanu, Kanadi. Ali to je, eto, vidite, šta je, recimo, u ovoj nedelji, prethodno smo 30 i nešto slučajeva imali, šta je tu u odnosu na 3300 nešto slučajeva prošle godine u jednoj nedelji. Prema tome, ne treba to mnogo da nas brine. Možemo očekivati sada sa povratkom naših građana sa odmora, sa početkom školske godine, ljudi se vraćaju na posao, da će tu malo da dođe do povećenog broja, ali ne očekujemo nikakve neke značajne brojeve obolevanja kao što nekad ranije bilo. Mislim da toga više neće ni biti, ne bi trebalo. Mogu da kažem koje su karakteristike ovog virusa. Znači, to je isto omikron virus, samo je nova podvarijanta. Ovaj virus daje praktično skoro istu, sličnu kliničku sliku kao i prethodne podvarijante. To je kašalj, to su bolovi u grlu, povišena temperatura, curenje nosa i kod njega može povremeno kod nekih pacijenta da se javi gubitak mirisa. Znači, ništa posebno. Ali tu ima iste karakteristike, međutim, ono po čemu se razlikuje od prethodnih podvarijanti omikrona jeste da se još lakše prenosi s čovjeka na čovjeka. U suštini, promjene virusa koje se dešavaju, naročito kao što sam rekao kod ovih RNK virusa, to su promjene kojima se virus prilagođava nama. Znači, jednostavno, to je jedan prirodni proces
kada se pojavi, da kažemo, neki nov virus, onda ide taj proces prilagođavanja virusa ljudima i prilagođavanje ljudi virusu. Znači, nije to prvi slučaj, znači, to se dešavalo i sa gripom i sa mnogim drugim virusima. I virusi pokušavaju, i njihov cilj jeste da tim promjenama izazovu što blažu kliničku sliku kod ljudi. Jer ljudi koji imaju blagu kliničku sliku, oni su na nogama, oni se kreću, prenose taj virus svima redom dalje i takve forme virusa koji daju blagu kliničku sliku, one se vrlo lako prenose i sve ih više ima. A one forme mutacije virusa koje izazivaju težu kliničku sliku, naravno i one se dešavaju i javljaju, međutim takvi pacijenti moraju da legnu ili su u bolnici ili su u kući i jednostavno taj virus, dokako bilo i ako ta osoba letalno završi, smrtno, umiri i virus sa tom osobom. Tako da ti virusi ne opstaju, oni koji izazivaju težu kliničku sliku. Znači, virus stalno ima težnju da što lakšu kliničku sliku izazove i da što se lakše prenosi s čovjeka na čovjeka. To je uradio Omikron i napravio taj veći skok, zato što se Omikron najviše i dalje taj Omikron u cirkulaciji, samo nove subvarijante, zato što se on najviše ima predispozicije prema gornjem respiratornom traktu, grlu. I zato ne dovodi do upale pluća, znači samo izaziva lakše forme bolesti, ali zato što se nalazi u grlu, mnogo se lakše širi na druge ljude jer je prilikom govora i prilikom kašlja izbacuje se mnogo veća količina virusa u vazduh nego što bi to bilo iz dubokih partija pluća. Tako da i ova promjena je se desila u tom smeru da ovaj virus se lakše prenosi i lakše malo bolje zaobilazi naš imunni sistem. A ono što je problem naš jeste što mi jeste da se prilagođavamo tom virusu. Evo sad preko 90% naše populacije, naših ljudi imaju antitela prema virusu. Znači, bile su te vakcinacije, bila je veliki broj obolelih, prokužavanje i tako dalje. E, sada mi u ovom periodu, kod nas je došlo do pada tog kolektivnog imuniteta. Znači, već koliko meseci nismo imali neki veći talas ovog obolevanja od COVID-a. Vakcinacija je bila još, da kažemo, odavno, znači taj vakcinalni imunitet je pao. Tako da, jednostavno, možemo očekivati sad u ovom periodu sigurno da će da dođe do povećanog broja obolih, ali ne očekujemo nikako da to bude u nekom ekstremno velikom broju i da to bude sa nekim teškim kliničkim slikama i sa većim posledicama. Pomenuli ste povratak u škole, ljudi se vraćaju sa odmora, to je prilika i za ove, da kažemo, regularne viruse koji cirkulišu. Pa šta možemo očekivati od tih virusa? Da, u ovom početnom periodu je bilo, vidim i u tokom leta, da je bilo dosta ovih virusa, kao što su rotavirusi, norovirusi, koji izazivaju, da srpskim jezikom kažemo, prolive kod ljudi. Znači, to su blagi virusi, ali uglavnom gastrointestinalni trakt zahvataju, tako da očekujemo to i sad i u ovom narednom periodu. A kad dođe do zahlađenja, kad budu niže temperature, kad se budu ljudi skupljali u zatvorenom prostoru veći broj ljudi, onda ćemo i ti respiratorni virusi da dođu do izražaja, što je i korona spada u tu grupu, kasnije i grip i tako. Imaćemo prilike da razgovaramo o tom jer meteorolozi kažu da će nas ovako visoke temperature još neko vrijeme pratiti i to je negde povod da pričamo o drugoj temi koja interesuje naše sugrađane, a to je voda, javne česme, kako vršimo tu kontrolu i koliko je kruševačka voda zapravo ispravna. Pa što se tiče prvo ove gradske, da kažemo, gradskog vodovoda i te vode, mi imamo prilično kvalitetnu fabriku za preradu vode sa jezera, sa ćelija. Imamo i tamo stručnjake koji svakodnevno prate kvalitet vode, a isto to radi i zavod. Mi redovno uzimamo za analizu vodu 3 puta nedeljno sa više točećih mesta i ta točeća mesta stalno menjamo. Znači, te osnovne analize radimo 3 puta nedeljno, cele godine, neprekidno.
To su neki osnovni parametri, s tim što jedan put nedeljno radimo takozvanu neku grupu i trihalometana, to su ujedinjenja koja nastaju prilikom vezivanja hlora za neke organske materije. Ono što je važno kod nas, što naša fabrika za preradu vode ima i uređaj za ozoniranje. Znači, to je jedna forma kiselnika. Takva dezinfekcija, da kažemo, je veoma, nema nikakve štetne posljedice, čak i poboljšava kvalitet vode. Tako da zbog tog ozoniranja ne postoji potrebe da se dodaje veća količina hlora. Zato se za dezinfekciju vode koriste mnogo manje količine hlora nego što bi to moralo, nego što to rade drugi vodovodi koji nemaju to ozoniranje. Naravno, hlor ne sme u preteranim količinama da se koristi. Tako da mi pratimo čak i ta jedinjenja koja nastaju prilikom vezivanja hlora za neke organske materije ili prljavštine koje se nalaze u vodi. I naša voda je po svim tim analizama stalno u granicama dozvoljenih vrednosti, jer mi imamo pravilnik tačno za te vrednosti, tih parametra koji se prate. 4 puta godišnje radimo i te proširene analize, gde se onda maksimalno sve što može da se uradi, što bi se reklo. Tu se čak prate i pesticidi, da li ima pesticidi u vodi. Tu se prate svi metali i tako dalje. Da ne ulazimo u neke... Znači, možemo da kažemo da je naša voda za piće gradska dobro kvaliteta i da je stalno u granicama tih normalnih vrednosti i može slobodno da se koristi. Što se tiče ovih javnih česama, nažalost, tu ne možemo nešto previše da kažemo, zato što mi nemamo taj stalni monitoring kao što imamo za gradsku vodu. Jednostavno, kod nas se ne vrši stalne analize tih voda. Radimo to na zahtev lokalne samouprave. Ove godine se to desilo samo jedan put, negde aprila meseca. I tada smo... Ne mogu da se sjetim baš tačno koliko je bilo česama. Da, 15 javnih česama smo tada odradili. Međutim, da bi imali tačno orijentaciju kakve su te vode, da možemo da kažemo o nekoj česmi kakve je ta voda, to je samo moguće ako se ta voda prati stalno, redovno, tokom cele godine, znači minimum jedan put mesečno. A mi to radimo jedan put u godini ili jedan put u 2-3 godine, tako da ne možemo nešto mnogo da tačno kažemo, ali ono što može da se kaže u ovoj analizi koja je tada urađena, imamo tu dosta voda koje su neispravne. Ispravne vode su u tom momentu, što ne znači da je ta voda stalno ispravna. Znači, tog momenta je bila ispravna dobra voda kod FAMA, ona je česmica, ona ide sa velike dubine i ona i ranije, kad smo pre ranije godine radili, uvek je bila dobro kvaliteta. Ispravna voda je sada bila i ova česma kod, javna česma kod Šanca. Tu dosta je, znam i ja kad prođem kolima neka tamo, vidim ljudi stoji u redu i toče tu vodu. Dosta se koristi, ta voda je sada bila potpuno ispravna, mada treba to reći sa rezervom, recimo kad dođe do većih padavina, kao što su bile one poplave. Znači, može da se desi, dešavalo se nekad ranije, veoma retko da ona i bude u nekom momentu neispravna. Ali uglavnom je ta voda odlična. Tako da, još neke česme su dobre, recimo u Čitluku, ona mineralna voda isto je dobra i tako dalje. Ali većina tih javnih česama nisu za piće. Znači, svakako preporuka građanima da budu oprezni kada biraju, dakle, toče vodu. A ja ne mogu da se ne nadovežem, vi ste vodili računa i o ispravnosti gradskih bazena, ukoliko se ne varam. Da, i sada to radimo, kako da ne. Znači, stalno se uzorkuje vode, tad završava se izgleda sezona otvorenih bazena i stalno se kontroliše voda. I ona je sve vreme bila. Jeste, u granicama. Mislim, ne možemo da kažem da je ona sad, ne znam, čista, prečista, ali i u granicama dozvoljenih vrednosti.
Znači, bilo je bezbedno kupati se na bazenu. Hvala vam što ste izdvojili vaše vreme za nas. Pa bit će, kažem, prilike da razgovaramo i na ove ostale teme koje smo načeli. Hvala vam na izdvojeno vreme. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vam na pozivu.